Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Provodadžija. Trenutno se nalazimo u Subotici i ovde nećemo upoznati našeg prvog kandidata, zato što smo mi došli ovde u Suboticu, međutim, on se nešto uplašio. Ali dobro, možda više sreće drugi put. Subotica je prelep grad, kao što možete videti, međutim, mi smo našli drugog kandidata za našu prelepu, divnu kandidatkinju i on se nalazi u blizini Novog Sada. Tamo ćemo sada krenuti, ali hajde za početak da vam predstavim našu kandidatkinju i da vam otkrijem sve što želite da znate o njoj. Idemo! Dobar dan, Zlogović Nataša, profesor razredne nastave. Ovog puta smo u Vojvodini sa željom da upoznam novog kandidata. Kao i prethodnih puta, i ovog puta žela bih da upoznam nekog ko je zanimljiv, šarmantan, duhovit, kulturan, pažljiv i nekog definitivno za nekog druženje, a ne samo prijateljstvo. Uz mene bi definitivno išao neko uspešan, neki karijerista. Sad, da li će biti neki biznisman ili ne, zavisi, ali definitivno mora da bude šarmantan i duhovit. Kada mi je do nekoga stalo vrlo sam ljubomorna i posesivna, no kada dođe do toga, onda znajte da sam na odličnom putu. Mislim da ćemo se dobro provesti definitivno danas, kao i svaki prethodni put, da ostavit ću neko dobro prijateljstvo, ali volila bi iskreno, onako potajno se nadam da će biti neko koji je u stanju da me prati i više, ne mogu da kažem da sam umorna od tog potraživanja, ali zaista bi mi prijao da to bude neko uspešan, elokventan, školovan, lep, šarmantan, duhovit i tako. Ja sam Miroslav Ninković, živim u Starim Ledincima. Inače sam rodom od Ključa grada, iz Bosne i Hercegovine. Pa sreću sam imao u ljubavi. 12 godina sam živeo u braku, lepo se slagao, stekao dvoje dece sa bivšom gospođom i posle toga 12 godina nemam srodnu dušu. Od jedne žene šta ja očekujem? Očekujem ništa previše, spekularno. Bude normalna osoba, evo, na primjer kao ja, ali nema nešto da se radi preterano kod mene, to je kuća i ako želi da radi, može, ne bih branio i da zajedno živimo i to je to. Vreme će pokazati kako teče vreme, tako se slažemo, tako se razgovaramo i tako se dogovaramo. Dobar dan. Dobar dan. Su ovo otrovne pečure? Pa nisu. Nisu otrovne. Irena, drago mi je. Miroslav, drago je i meni. Miroslave, šta to bi? Ne znam, promukao glas od pjevanja. Znate da pevate? Ajme meni. Da čujemo, pa što mi ne kažete. Još ja nisam to znala. Ajde, da čujemo. Koju pesmu? Još ne ide u reči, jel? U reči ide. Ide u reči. Ju, muko moja. Dobro, ovdje baš je lepo cveće. Pa jeste, jeste, jeste. Mora to da se održava. Pa mora. A tako mora i veza sa ženom. Tako treba, kao je ovo cveće što se pazi, tako se pazi jedna žena. Neguješ cveće kao što neguješ ženu. Tako je. Tako je. Znate li te trikove? Ja mislim, a? Pa, većinom, ali Boga mi izgubilo se za to pamćenje. Dugo godina je bez žene, bez braka, bez života normalnoga. Emocije. Emocije i tako. Vama, pretpostavljam, treba neka žena i koja će da sasluša i kad ima neki problem i kada je nešto lepo, kad treba da se slavi. A i ovo zovu rakiju, sigurno se često slavi, a? Pa, mogu ovako otvoreno da vam kažem, u slavlje nema problema kod mene. Slavlje svako dobro dođe. Maltene, u mom dvorištu je svaki dan slavlje. E pa, hoćete li me ispratiti uz pesmu dok ja odem po nju? Hoću. Ajde. Koju? Jel može? Može. Od Kukija. Ajde.
Dobar dan. Dobar dan. Nataša. A ko je to meni došao? Nataša, ja sam Miroslav. Drago mi je. Izvolite sesti. Hvala. Kako ste? Pa ja, odlično. Lepo. A vi? Takođe. Baš mi je lepo. Odakle mi dolazite, kako ste putovali? Fantastično. Put je bio fantastičan, valjda i ovo vreme. Ove, nije bilo mnogo ni guže, brzo smo stigli iz Beograda. Pa dobro. Vi odade ste? Pa ja, Novi Sad, pa... Pa lepo. Selo. Jeste ovde celog života? Pa nisam baš celog života ovde. Do 21. godine sam živeo u Bosni. Posle 21. godine ovde sam sad 28 godina. Pa lepo. Šta radite? Pa ja sam pekar po zanimanju. O, lepo. Imate svoju pekar ili radite za gazdu? Pa radim za gazdu. Pa dobro. Radim ili za gazdu. Ili naporno? Pa ima posla. Ima posla, jaka firma i puno posla, ali dobro, izdrži se to sve i... Koji je mi omiljeni proizvod u proizvodnji? Moj omiljen proizvod? Trenutno ni jedan sam moram da radim. Pa šta je nešto kad vam kaže, ovog se zove, da je najrađe što napravite pa da vam nikad nije teško? Pa šta najbolje radim u proizvodnji? Mislim, znam da vi sve najbolje radite čim ste pekar, ali ovo, šta je nešto što vam je nikad, zašto pa, vam burek kad napravim, onda volim da se hvalim kako napravim pa, burek. Ili idete po ovaj, količini, ili vam plaćaju po količini, imate fiksnu cenu? Izvinite se što malo indiskretno pitanje, ali baš mi živo zanima, obzirom da u Beogradu radim... Mnogo sam ja za burek plaćan kad radim. Odlično. A i jedan od najboljih burjeka u Novom Sadu, trenutno. Lepo. Jeste ceo život u toj proizvodnji ili ste nešto drugo radili u životu? Pa, ja mogu biti svašta. Pa, naravno, svi možemo. Imamo mnogo zanata u rukama. Lepo. Mogu biti građevinac. Stvarno, koji deo građevine? Pa, evo, moje kuće, remek delo, rada od temelja do krova. Sve ste sami radili? Tako je. Svaka čast, ste imali neke pomoćnike? Tako je, pa dobro, pomoćnika naravno. Je bilo. Da. Pomoćnika je bilo. Ali vi ste bili glavni izvođač. Tako je, tako sjajno. Je. Mogu da pjevam. Takođe. Po kafanama. O, ali više volim da se veselim, realno. Gde se god nađem, u svom sam poslu. Jeste, gde god dobra muzika i gde je dobro društvo, uvek je tu prijatno. A jeste, definitivno. Jeste, Nataša Beše. Da. Tako je, zapamtio sam odmah ime. Lepo. Kažite mi, jeste zaposleni? Jesam. Gde radite? Radim u osnovnoj školi, predajem. A vi ste... Profesor radne nastave. Profesor radne nastave. Slušaju đaci, slušaju? Da. Pa dobro, je lepo. Pa dobro, deca ko deca. Ja nisam bio dobar đak. Pa dobro. Nisam voleo školu. Pa normalno, koje dete voli školu? Ali, tako ali vole nagrade i onda se zbog toga trude. Pa dobro. Odlično. Pa što još radite u slobodno vreme? Slobodno vreme? Pa nemam ja puno slobodnog vremena. Verujem. Kad vam počinje dan? U 4 u 5? Pa u 3 ujutru ustajem. Svaka čast, za svaku pohvalu. I do 1 sat na poslu. Ali uglavnom uvek imam posla kući. Sjajno. Preterano pa posla. Pa dobro, ili imate nekog da vam pomaže? Živite sami? Pa ili... nemam, imam mamu koja već žena ima pa 72 dobro, da, godine da. I dovoljno mi je to za sad, eto, nemam srodnu dušu već 12 godina. Pa dobro, ili vam se prethodna supruga? Udata je ona. Aha, i razveli posle... ste se sad. Da, razveli smo se sporazumno, sve je lepo i... Pa lepo, i to je lepo. Želim, ja isto, i želim joj svu brak, sreću u životu. Naravno. Rodila mi je dvoje lepe dece. Lepo, što imate, sina ili čerku? I sina i čerku. Sjajno, šta oni rade, koliko su stari? Pa, čerka je menadžer jedne firme. Lepo, ovde u Beogradu ili u Novom Sadu? Novi Sad, a sin je prvi srednji. Lepo, i moj takođe. A šta je upisao koju srednju? Mehaničar. Odlično. Automehaničar. Lepo. Dobro, sad je to već sve automatika, ali dobro. Ako to voli, ako ga to zanima. Pa eto, juče mi se pokvario auto, da je bio, napravio bi. Nakon sam morao plaćati majstora. Eto, ali kad nam uvede ove evropske zakone, odnosno kad krenemo da ih se pridržavamo Boga, mi mislim da će se spremati brže, bolje za neka novo vozilo. Bar do 5 godina staro, zar ne? Pa nema od toga ništa. Mi se Boga, pokrivamo mi s čim možemo. Sigurni. Ne budete tako sigurni, rade se na tome. Pa dobro, mislim jeste, da vi, naći neko jeste vi za neko piće možda? Pa neki sok, recimo. A koji volite sok? Pozvim što ne znam što imate da ponudite. Gazirani A, neki. Može neki gazirani Naravno. Sok. Naravno, hvala. E, živeli? Živeli. Sami uređujete vrt, lepo vam je. Obavezno. Hvala. Lepo. Obavezno. Nemate nekog vrtlara ko vodi računa o svemu? Nemamo vrtlara. Živeli. Ajde, živeli. Da smo živi i zdravi. Da. I da uspem da ti srce osvojim. Vidjet ćemo. A mlađi ste od mene, jel? Pa rekla bih. Koliko? Ne baš, pa dobro, damo se ne piti za godine. Možda 5-6. Pa ne znam, zaista ne mogu da procenim koliko imate. Ja sam 75.
pa eto, par godina. Dobro, e pa, kuš sad nam je. Pa na slatko. Zazvorite slaš. Au, majko mila. Ali oni su meni domaći, pošto... Pa da. Nije viš domaći. Kažite mi, da li ste zainteresovani da vam pokažem kako se radi proizvodnja pečenja rakije? Jo, jesam, to sam odavno radila još kad sam bila dete od najranijih perioda sa dekom pokojnim. I pravila različite vrste rakija, vina, svega lično što se tiče domaće proizvodnje. Pa lepo, lepo. Tako da, od čega pravite, pečete rakiju danas? Pa danas je loza. O, lepo, hajde da vidimo kako teku stvari. Dobro. Važi, idemo. Ako nemate ništa protiv, nećemo degustirati. Da me ne bi moj doktor spominjao. Ali ću rado vidjeti kako teku pripremim. Može, odlično. Može. A i ne valja kad je strašno sveža, onako i kad je još topla. A ruka, može? Ne, a ne valja kad je onako sveža da si na ono proba da me ne uhvati. Okej. Sad ću vam, Nataša, pokazati čim se bavimo, šta radimo. Dobar dan, srećan rad! Dobar dan, komšija. Jeste vredni, jeste se umorili. Kako teku radovi? Boga mi, ova šljiva odlično miriše. Jeste se umorili? A, boga mi, vredni ste, vredni. E sad, proizvodnja rakije. Unosan hobi, mogu reći. Unosan hobi. Unosan hobi, proizvodnja rakije. I tako. Je to samo za vaše potrebe ili imate i za prodaju? Pa za prodaju. Odlično. I za naše potrebe, a i za prodaju. Da, pa imamo, lijepo je rodilo. Imamo dosta, prodajemo. Da. Da li bi želeli da vam pokažemo kako se tu radi? Sa zadovoljstvom. I šta se tu radi? Posmatram vas, sva sam se pretvorila u uho. Evo ga, ovdje se sipa komina. Ovdje se ispušta kad se završi pečenje rakije. Ovdje se okreće da ne zagori kazan. Tako. Ovdje nam teče rakija, znači dobijamo proizvod, ovdje se razlađuje tabarka, da bude hladna voda kad teče rakija. I imamo tu jedan grad koji merimo stepene, da bi izgradirali rakiju koju želimo. Od koliko gradi? Uvijek ostavljamo na 20 gradi. Uvijek na 20 gradi, to ti je 45 stepeni, druga strana, i to je to. I kad to završimo, ako imamo još da pečemo, nastavljamo i dalje. Jedva čekam da se prohladi, da se proba. E, hvala, biće, probat ćemo. Koliko je ovaj kazan otprilike? Ovo je kazan od 100 litara. 100, i meni se čini. 100 litara kazan. I imamo, dosta smo rakijena ispekli ove godine. Jeste radili kajsiju? Ima i kajsija. A kruška? Ima i kruška. Sjajno. Sve vrste rakije imamo. Trenutno sad. Trenutno. Pa za vas nema zime. Pa nema zime. Odlično. Kakva zima, nema zime. Šta ste mi više rekli, više volite vruću ili hladno? Pa uvek se pije hladna rakija. Boga mi, zimi i vruće kuvano, odlično. Pa ja sam saznao mladi, da je profesor škole, lepo kulturna dama, vaspitana. I lepo izgleda i ima lepo ponašanje i zadovoljan sam sa izborom mlade. Lepo je, zanimljivo. Pričali smo o njegovom prethodnom životu. Nije ga toliko zanimao moj prethodni život, ali mene je zanimalo zaista njegovo prethodno iskustvo sa prethodnom suprugom i decom koji je imao. Kandidat je veoma zanimljiv. Nada se je vredan, radan, kao što sam već rekla, za druženje definitivno raspoložen, obzirom da je uvijek dobre volje. Ovdje po kući, pa ne bi trebala nešto puno da se trudi. To je ono osnovno što mora, kao svaka žena u domaćinstvu, pogotovo na selu. Šta vam je unosnije, pravljanje pekarskih proizvoda, pita, pizza, bureka, kiplica, mantija ili alkoholnih pica? Pa unosnije mi je posao u pekarstvu. U pekarstvu. A šta je a gdje više uživate? O, zar? Pa više uživam u privatno pečenjem rakije. Da, klasičan balkanac. Pa dobro. Uživamo. Da. A unosnim je posao sigurne pare. Definitivno. Firma. Tako je. Tako, od toga trenutno živim. Lepo.
I ovo mi je dodatno što radim. Pa dobro, spojili ste lepo i korisno ovo. Morate, ovo volite i to je definitivno. I jel može da se lepo živi? Imate li vremena i za neko slobodno druženje, i za neke hobije i pored ovolikog rada? Pa imam ja druženja dosta. Ne sumnjam. Pored ovakvih hobija, ne sumnjam. Sa prijateljima, sa društvom. Vama je svaki dan žurka, jel da? Meni nikad nije dosadno u životu. Nikad. Uvek imam neke žurke, uvek nešto. Prijatelje mnoge imam i malo jači karika ljudi. Lepo, tako, lepo. S kojima se družim. I uz dobru muziku. Uvek sam pozvan uz dobru muziku. I koju čašicu i razgovore inače, uvek je definitivno zasigurno dobro druženje. Kad su proslave, nema čašice, moram da vozim. Lepo. I profesionalno nema. Ili mislite ovako amaterski? Ne, auto, automaterski. Aha, nema pića. Naravno, definitivno. Posle 10-11. Pa dobro, tu su nam i gradski vozači, tako da ne moramo da brinemo i o toj delu, o tom aspektu. Pa prošli put sam došao sa autobusom. Da. Pa dobro, i autobusom je doći nekad bezbednije i sigurnije, pa jest, obzirom jeste, na normalno, uslove normalno. Situacije. Ali dobro, ja slabo rakiju pijem, ja više popijem pivo. A ja bijelo vino. A u vinu sam loš. Čaša vina, ja bi spavao. Belo, penušavo, suvo, stono, bez sa mrvljenim obzira, ledom. Bez da je. Ja bi odmah zaspao čaše vina. Da li je moguće? Moguće. Pa dobro, niste radili kondicioni trening. Da, dobro. E ovako, pošto ste dugo putovali, pa možda bi želeli neke proizvode domaće što imam u kući da probamo da jedemo, da vas poslužim. Ukoliko nije rakija, rado. Jer suviše još je sveža, tako da... Ok. Ako nije neka prohlađena, hvala. Ok, evo, poslužit ćemo. I da sednemo za sto i da se družimo. Važi. Može. Reci mi, kako ti se čini ovaj gospodin? Pa fin, kulturan je, vrijedan, radan. Ja volim vrijedan. Jel da? Mhm. Zanimljivi. Viš kako je super stojio, lepo i korisno. Kako se sprema rakija, si naučila bi, mogla ti to sad? Joj, mogla bi. Jel da? Da. Da spremaš ili da probaš? Da probam, više sam za neku degustaciju, to ćemo da ostavim ovim muškima. Tako da, ali od svega preferiram krušku. Jel da? Kažem krušku pa kajsiju, e tek onda mi dođeš liju. A što je rekao, sad će nešto da spremi za jelo? Neke domaće proizvode. Ja. Samo da ne budem to mnogo oštro i kritično, obzirom da i ja to sama sve znam da pripremam, tako da... Nemoj biti. Da ne bude udario tuk na luk. Mada, s obzirom da ima, valjda, 20 godina iskustva... I ja prilično, Bogam, jer neću da se jašnjam. Nije to baš tako pohvalno. Što misliš, da se ti njemu dopala? Pa ne znam, zaista. Mm-hmm. Na trećem stimanju, onako okej, okay, što se tiče za druženje, isključivo i samo, tako da... A nije ovako? Ne, nije moj tip. A, dobro. Ja sebe ne vidim u ovakvom okruženju, već na neki vikend eventualno i samo, i to na nekih par sati. Kao a dobro, ali on bi možda i hteo da... Ali ne, nije to za mene. Mm-hmm. Ne. A dobro, vidjet ćemo, znaš, nikad ne reci nikad. Nikad. Pravo da ti kažem, meni se uvek sa tim, što sam pričala, nikad dešavale najveći ljubav. A meni nikada. Stvarno? Da, ja to odmah znam. To se osjeti u vazduhu. Dobro. Ajde, idem ja da vidim kako njemu to ide. Ajde. Pa malo da čula brcnete nešto. Ajde, važi. O, pa šta se ovo sprema? Pa trenutno sečemo hleb. Spremamo jedan lep događaj. Mhm. Da ručamo, da priredi mladi, šta imamo sve domaće. A šta je ovo sve? Ovo sam proje radio, ispekao. Ovde je moje domaće, kobasica. A to, te kobasice? Kobasice. Od čega je to? Kobasice su od mangulice. Od pa mangulice to je posebna su. Vrsta. Tako je, samo tako što je. Da pravi, o to sam tako čula. A trapez sir. Moja mama već sprema godinama. Aha. Najbolje u tome vidim. Pa, ja mislim da neće biti loše. Kažu da se da će mlada biti zadovoljna. Srca muškarca ili žene dolazi preko stomaka. Pa uvek. Pa po ovome što vidim. A? Pa ja se nadam da će se mladi svideti. Aha. Trenutan ručak, pa to nam je a to. A sad, da se mlada tebe svidela? Pa dobra je mlada, lepa ženica, kulturna, fina, obrazovana, vidim da je
profesor u školi. Mm-hmm. I a da li je ova kandidatkinja lepo možda to ili šta, možda mi kažeš nešto više? Pa ako se kandidatkinja odluči za mene, ja mislim da sam joj se svideo. Mm-hmm. Pa i ona se meni svidela. Možda možemo da pokušamo da probamo da živimo, da se družimo, da probamo malo život mimo braka, pa posle brak, ja ne bežim od toga. Da, to je kruna ljubavi. Tako je. Da. Tako je. Znaš šta, ajde pokaži je ti kakav si domaćin, pa možda sam na tenane to da se postaviš. Dobro. A ja šta ću... prvo nosim? Šta god želiš, pa sve za... možeš ovako... I jedno i drugo, pa hleb. Da. Da. Da se odmah iznenadi na prvu, pa onda, znaš kako to ide. Maži. Ajde, nadam se da će se dopasti. Imam jedno iznenađenje za moju mladu. Da se predstavim u najboljem svetlu sa domaćim proizvodima koje radimo trenutno. Izvolite da se poslužimo. Hvala. Ovo su proje koje sam ja pravio. Uh-huh. Ovo je kovasica od mangulice. Mama pravi trapis sir. To ja jedino ne znam. Kažite mi, jeste za neko piće? Pa može sok. Može sok? Neću da mijenjam. Okej. Okay. Odmah dođe. Hvala. Pa gde si, čoveče, si odišao do fabrike? Pa išli smo da nabavim... Ja bih otišao si pomrvljeni gled. Da, gde nabavimo sam ljudi, sok. Bože, da li je moguće? Trenutno domaćin možda nešto i dobre, nema. Dobro, ajde, opravdano ti je, pa normalno. E, hvala kad mi je opravdano, pa, izvolite. Pa nemaš fabriku, hvala najljepše. A vidim i ove tanjira si odmah, je to da mi kažeš da treba da vodim račun o liniji ili... Pa o liniji, malo naravno da se ugojite. O, nikako. Živeli. E, živeli. Ja mučim muku da smršam još jedno, ba 4 kilograma do leta. Sad kada dođu ovi prestojući praznici, najljepši mogući zimski, meni je svaki dan inače praznik. Da, što volim sad kiše, a slaniše. Tako da baš se čuvam strogo. Moram. Pa dobro, lepo, ja se nikad kad nisam pazio o liniji, ali uvek lepo mi stoji. Pa dobro, i meni lepo stoji, ali mi lepše stoji kad smršam. I ja se lepše osjećam. Mada mi kažu pojedine osobe da je lepše kad se ugojim bar 5 kilograma, ali ja to ne volim. Ali lakše bi mi je, lakše mi je ovako. Lepo bi bila, ne Nataša. Ne volim okruglosto, ne volim. Zašto? Okruglo. Pa ne volim. Mnogo mi je ovako lepše. Pa treba da ima mesa. Pa ima, naravno, svuda da je potrebno. Slažem se. Nikako kad smo kod mesa da ja probam ovaj trapis. Da vas poslužim. Mogla bi političar, jel da? Izvolite, mogli biste, boga mi. Kad smo kod mesa da probam trapis. Ja, gospodja, sve pohvale. Ja i ti i Vučić na televiziji, stalno. O, kakav dream team bi to bio. Boga mi trapis je odličan. Nego, otkrijte mi tajnu. Pravite proarice i od kora i od palente. Kako? Kore su samo kao korpica. Ide palenta. Ne, znam ja šta ide. Ja isto pravim, nego ja sam mislila ili, ne jedno i drugo. Pa ide kukurzovo brašno. Da. Malo beloga. Soli. Soda bikarbona. Nego mi je zaista, znam, nego kažem, zaista mi je, da ne otkrijemo recepte, to su malo tajne velikih majstora, zar ne? Nego različim, dobre, kako ste i jedno i drugo spojili? I to tajno. Nećemo onda ni o tome. Pa nemojte, molim vas. Neću, naravno, ajde, kad nećemo otkrivati tajnu. Tako je, upravo ste. Recepta. Da probam i kobasica kakva je. A probajte specialitet. Pa se uverite. Odlično. Nećeš mi zameriti, jesi nije maca? Ako volite mnogo mace, može. Mnogo mi je jaka. Fantastično je. Tu je meda da pokupi mace, nemaju vremena. Da, i ja isto volim kuce. Odlično. Pa, mi u Sremu volimo malo jaču hranu. Ali ovo smijem. To je nešto definitivno što ne mogu da, čimo ne mogu da odolim. To je recept koji radim već pekarstvom čitav život. Pa sad, da li vam se sviđa ili ne sviđa, vi ocenite. Lepe su. To je recept pekarstva. Ja radim na sličan način, ali ne mešam dvije vrste proizvoda. Ili samo sa korama, ili samo sa palentom, odnosno kukuruznim brašnom. Tako da, ali lepo je, ukusno je. Spoj odlično. Pa, to je... Tradicionalno srpsko. To je što ja znam. Što se tiče proja. Tako radim. Izvolite, pridružite se. Jo, pa ja hvala sam vam. Vas, niste vi kod mene. Hvala vam puno.
Ja stvarno ne mogu da jedem. Eto, verujte mi, stvarno ne mogu. Evo, u pekari radim. Znači, verujem, više svega mi preko glave. I preko glave i jedem i sve tam tako nešto. Da. I ručao sam u pekari. Baš smo jutro smislili na vas. Prošli smo ovoliko kilometara, oko 200 kilometara, zbog doručka isključivo. Pa dobro, lepo od vas kad ste mislili o meni. Da. Meni se to jako sviđa, da. Dopada mi se. Baš smo spominjali. Super sam iznenađen. I dobro mi došli kući. Hvala, bolje vas našli. Lepo sam iznenađen da tako lepu damu upoznam. Ugostim, upoznam. Pa možda, Bože, daj da i nešto se više tu stvori između nas. Da, zavisno vrijeme će da pokažeš. Ja sam zadovoljna s vašom lepotom, sa vašim izgledom. Prelepo mi je uz vas. Hvala. Baš se fantastično osjećam. I lepo mi je, jako prijatno. Hvala najlepše. A ne znam da li je vama prijetno pored je, mene. Prijetno mi je u vašem okruženju, malo pre sam baš rekla. Prijetni ste, zanimljivi ste, vidjet ćemo, vrijeme će da pokaže svoje, ne mogu zaista na osnovu 10 minuta upoznavanja da donesem neke tako odluke značajnije na prečac. Pa, dobro. Ako... Nadam se da razumijete i da se ne ljutite, ja mislim da nema mjesta ljutiti. Ne, nema. Ja ne znam da se naljutim. Ja ne znam da se naljutim. Pa dobro, ovo današnje vrijeme valja naljutiti se, ali mislim da za ovakve situacije definitivno je potrebno neko vrijeme. Imam uvek lep pristup da ne znam da se naljutim ni na koga. Ne. Pa dobro. Ali da mi se sviđate, sviđate mi se. Hvala puno. Lepi ste, zabavni. Hvala također i baš ste zanimljivi. Imate i vi humora za priču, a i nadam se i ja. I zaista bih voljela da vam se ostvare vaše želje i da se oprobate u tim muzičkim emisijama. Najverovatnije nikad nije kasno. Definitivno. Najverovatnije. Da bi se prijavio za to i da se oprobam u muzičkim vodama. Ako ništa, odlično ćete se zabaviti, lepo opustiti. Pa jeste, jeste. Prijetno osjećati i atmosfera će vam definitivno prijeti. A u to ime možemo i da zapevamo. A opet? Pa zašto opet? Pevali smo već. Uživamo zvucima. Ajde, ajde, možemo i neku duetku. A onda poslijem jednu nagradu za vas ako zapevate. Pa vi vidite. Može jedna, jel? Zapevajte. Ajde. Au, ako mi nije glas sad proradio. Ne znam kada će tamo zasutiti ili svaka čast. Evo za vas jedan poklon. A, pa nije valjda? Jest. Hvala lijepo. Mogu bi vrijedilo potruditi se, zar ne? Nego. Odlično. Ja, malo je bilo treme, ali... To je ona pozitivna trema koja je uticala... Ali neki kažu da je to i harizma koja, i energija koju vi prenosite na druge, da nije u stvari trema, znate? A, lepo od vas, lepo. E, nadam se da će vam se dopasti naš poklončić, pa, medela. Nama se uvek dopadne, sigurno sam i vama će. Da. Pa evo, pošto sam dva puta bio u emisiji, ovo je treći put, a uvek sam poklonio lepšoj polovini. Joj, hvala vam najlepše. Izvolite. Hvala kaka puno. Kakav ste vi, gentleman. Tako, tako. Uvek hvala. Tako. Kako je s ove... Pokloni se ne odbijaju, tako da... Jeste. Kakve su pitice, meso? Izvoli, probaj, eh, sama donesi sad zaključak. Uf, neću mogu sad da ti poslać. Kažem, trapis je fantastičan, ružice su odlične i ovi kobasice od mangulice odlične, samo što je dosta jaka za nas, ali pa je tako odlična. Je u Sremu, jaka ja, hrana se uvijek tako jede. Tako je išlo još od pre, od davnina. Što pa tako je, na, ali na domaći izgledu, stvarno način i stvarno sam radio. Onako kao stvarno domaćinski radio kobasicu, da, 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 da. Bravo. Stvarno. Ja vas ostavljam da se vi ima pozdravite. Ima mi kulen, ali sam ga presolio. Tako da nisam mogao da ga iznesem. Džakonije. Nisam htio da ga merim na vagu i malo sam pretegnuo. E, ljudi, ja vas napuštam, a i vi se polako potrudite pa da čujem vaše utiske. Pošto mi moramo i do drugog kandidata, znaš kako to već ide. Da. Dobro. Tako da, eto, reci što imaš da kažeš. Njoj. Mi smo već koliko toliko razmijenili iskustva i mišljenja jednom u drugom. Ja sam, kao što sam već rekla, prijatno iznenađena. Dopada mi se kako ste me ugostili, primili. Bilo mi je zanimljivo zaista ovaj deo proizvodnje i pečenja rakije. I prvi i drugi deo dvorišta veoma zanimljivo i prezentacija vaših i vaših aktivnosti, odnosno vašeg rada kojima se bavite. Pevanje vam fantastično priliči i drago mi da uživate u tome i opet vas bodrim i sve čestitke zaista i pohvale. Vola bi da se oprobate zaista i u tom hobiju. Mislim da ćete biti jednako uspešni kao i u vašem proizvodu, kao i u vašoj proizvodnji proizvoda, kao i u vašoj primarnoj profesiji. I želim vam zaista sve najljepše u životu, da vam se ostvare sve želje i verujte u sebe, budite uporni, istrajni i samo uporni do zvezda.
Pa ne može drugačije, samo upornost. Upornost čoveka čini i zdravim, i veselim, i vedrim, i sve. Tako je. Eto, to je od mene. I meni je drago što sam vas upoznao i što smo porazgovarali o svemu i svačemu. Baš mi je lepo, prijatno bilo pored vas danas. Takođe. Drago mi je, Milošo, da je tako. Ove, mi sad idemo da upoznamo ovaj drugog kandidata, pa ćemo se mi videti, nadam se, nekom drugom prilikom. Pa važi, važi. Sve važi. Najbolje i doviđenja. Hvala, hvala, doviđenja i vama. Eto, budućoj mladi sam pokazao kakav sam domaćin, kako se živi na selu, kako može da uživa u prirodi, da je bude lepo, fantastično i da pored mene bude sretna i zadovoljna. Topla preporuka ovaj, za trapisti i one trojice, probi ružice su odlične. Pa snašla bi se brzo. Dobar sam ja zanatlija, brzo bi naučila taj zanat. Ali proradilo je srce. Proradilo je srce, ima emocije. E sad ne znam kod mlade. Ne smete mi što je gospodin stariji od mene, ali nije prosto moj tip. Za druženje, prijateljstvo, da li ne, naprotiv, volim, ovaj, bila sam ovaj, sa starijom gospodom, ali ovaj, ne smete mi uopšte kada su mladi duhom, kada su vedri i ostalo, no nema baš neko naročitih zajedničkih tema i s te strane, kažem, isključivo samo časti za nas prijateljstvo. Ako se ova mlada ne odluči za mene, mogu da se jave slobodne žene, devojke, udovice, pa tu generacije i tako nešto. 069, 3 jedinice, 4, 075. Sretno svima. Jedva čekam da upoznamo drugog kandidata, jedva čekam da krenemo da upoznamo i drugi individu. Mislim da će ovaj biti jednako zanimljivo i uzbudljivo, uspešno kao i ovo da sad, ako ne, nešto, možda i više. Došlo je vreme da upoznamo našeg drugog kandidata. Nalazimo se u Vučaku kod Smedereva. On tu živi, on u Smederevu i radi. I hajde za početak da vam ga predstavim, pa da vidimo da li će se dopasti našoj kandidatkinji i da li će se naša kandidatkinja uopće dopasti njemu. Vidjet ćemo, ona ima visoke kriterijume, ali mislim da je ovo dobar čovek, jedan pravi domaćin. Pa vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ajmo. Slaviša Branković iz Vučaka sam, imam 39 godina. Voleo bih da upoznam neku normalnu osobu koja želi brak, život normalan, a ne samo provod i to je to. Pa devojke su ovde samo za provod, zezanje, a nijedna nije ono za brak. Da. Pa fizički izgled mi nije bitan, znači samo da možemo svemu da se dogovaramo i sve. Ja devojke osvojim šarmom, dobrotom i malo šala, zezanje i to sve ostalo. I da je nešto iznenadim i sve ostalo. Je li si ljubomoran tip muškarca? Pa malo, jes. Malo sam ljubomoran, nisam puno, da. Pa u situaciji kad bez mog pitanja ode bilo gde, tako da to je baš ono. Zbog toga ni ovako nisam ljubomoran. Šta prvo primetiš kod devojke? Pa ponašanje, kako se ponaša, kako priča, kako reaguje na svemu i to. Kako su ti očekivanja? Pa ne znam. Probat ću pa vidjet ću, ne znam ništa. Pa, dobar dan. Dobar dan, poštovani. Irena, drago Slaviša, mi. Slaviša, meni je drago. Slaviša, ali te zovu Slavke? Ne, zovu me Sila. Sila? Da. Što? Pa, zato što sam Sila. To što svi. Da. Moćan, jel? Da. Šta ima? Tebi nije hladno, ja si natrontala. Pa, mene greje ljubav. Mislim, to je nema. Buduća da, koju osjećaš. Da, dobro, da, dobro. Tako, da. Ako, kako je ovdje kod tebe? Pa, lepo, što fino, čist vazduh, lepo, prijatno. Radiš u Smederevo, ja? A, da, u Železari, da. Dobro. Šta misliš, šta žene danas traže od muškarica? Pa više da, mislim, da poklanjaš pažnju, da budeš fin prema njima i tako da. To, mislim, svako to želi i tako da. Pa da, a teško je naći takvog muškarca danas, znaš. Da. Nekakvi bi samo da imaju ženu kao, eto, da bude lepa. Da. Da se hvale, pa drugi grade, pa da. Kao nemaju vremena. Da, ali lepota je prolazna, bitno da u svemu se dogovaraš i sve ostalo. Ja sam do sad birao lepotu, ali nisam došlo je vreme sada za trajno, mislim, naravno. Da.
svako je lepo na svoj način, da. Ima nešto posebno kod tebe, tako da... Da. Dobro, ja sam ti donela i lepu, i elokventnu, tako da... Ok, vidjet ću pa. Vidjet ćeš, mislim, da. Ako da, da. Ti se ne sviđi sada radim, ali da. Stvarno je dobra kandidatkinja, okay. Da ti ja kažem, tako da mislim da ćeš uživati. Ja ne znam kako se ti nisi smrzao, svaka ti čast, da. Hoćeš da je čekaš u kući pa da ti je dovede. Da, ajde. Može. Ajde, dogovoreno. Izvolite, hvala. Ja ću idem tamo. Može. Napred. Izvolite. Izvolite. Pa, draga, upadaj. Dobar dan. Dobar dan. Nadeža. Poštovanje, Slaviša. Evo, Nadeža, možeš ti tamo. Gde god. Hvala. Ovdje napred. Daži. Pa se posle družimo. Da. Kako ste putuju, Nadeža? Odlično. Beš mi prijetno. Kako ti se sviđa ovdje u Čaku? Pa evo, ovaj tekst, samo što smo stigli, još nisam pogledala ovaj sad region. Lepo je, prijatno je bilo putovanje, Božna prijena, fantastično. Pa da. Kako ste vi? Danas ja sam odlično. I radite popodne? Pa ne, uzeo sam izlet sa posla, pa zbog toga. Lepo, što radite, gde ste? Pa u Železarici. U Železnici ili Železarici? U Železarici, da. U Železarici. Da. Da. Što radite tamo? Pa na održavanje. Da. Kakve mašine održavanje? Velike. Velike strane? Da. I sve to sami postižete? Pa ne, ima, mislim, održavanje, ima puno nas, tako da... Mašin. Jeste vi šef nekog pogovna ili samo jedan zavod? Ne, samo sam bravar. Pa dobro, da. Nije to sve samo. Da, pa ništa, pa da, tako nešto mislim, rekla, ono, ja da odemo do restorana na piću na klopu ako imaš, mislim, ako imate vremena i sve to, da popričamo o svemu i malo ako želite da upoznate grad. Pa ja sam pre za varijantu da upoznamo grad, ovaj, malo i okruženje, a ovaj, evo vidjet ćemo kako i većina želi, tako da, ovaj, da. Što se mene tiče, svratit ćemo do restorana. Meni je zaista pa kako ti se sviđa, da sam lep, ružan, kakve momke vodiš, ne znam. Pa da bi bila sa nekim, iskreno da ti kažem, pošto vidim da pitaš me u trenutku, moram prvo da se zaljubim. Da. Ne zaljubljam se tako lako uopšte. Da. Odmah da ti kažem, ne samo zbog godine, nego i zbog iskustva. Da. I inače, volim iskrenost, tako da, zato sam ti odgovorila na prethodno pitanje, ne znam sada da mi povedeš, ne znam na kakvo letovanje put oko svijeta, mislim da bi ti odmah odgovorila ono što da li bi želao da odmah čuješ ili da završimo ovo snimanje. Da, to je sasvim normalno dok ne upoznaš osobu kako je šta, znači to je tako pametno. Tako da ako si me shvatio i pratio, sasvim sve jedno odluči samo gde ćemo izaći i šta i kako. Da. Volim prvenstveno poštovanje. Da. Obzirom da nisam još imala prilike da upoznam do sada ovakvim načinom ponašanja individu koja tako nešto zavređuje i ne smatram da me je vredno uopšte, a kvalitetna sam i više nego, tako da ne samo u svojoj oblasti kojim se bavim i koju predajem, nego i u ostalih više. Da. Tako da. A kažete mi ovi kakve ste vi imali osobu u životu? Pa imao sam iskreno za provod, za shopping i to je sve. Pa lepo. Katastrofa. Pa nije. Zašto pošle? Tako? Pa nije, mislim, nisam ovaj... Imao sam veze i 3 godine pa smo se razišli, prevaredamo i to je to. Svako svojim putom. Niste znači dovoljno trudili? Pa jesam sve i poklanjao pažnju. Koliko sam bio dobar i toliko ispadnem nevaljao i tako da. Pa dobro. Život ide dalje i naravno, tako. Naravno, da. Ovo, imam jedno iznenađenje za tebe. Dobro. Nadam se da je prijatno. Pa dobro, tamo da. Ne, a hvala također. Evo, izvoli ovo za tebe. Jo, hvala najlepše, baš su lepi. Evo, izvoli ovo za tebe. Hvala puno. Pa tamo sam i mislila da se zasladimo. Kažu da svako dobro komunikacije uvalja najlepše zasladiti. Tako da, s toga sam došla na ideju, kao da sam pretpostavila zaista Ninka. I šta si nam pripremio. I nema lepšeg i civilizovanijeg i dražeg dara nego podizati nivo kortizola, odnosno hormona sreće koji nam je definitivno svima neophodan. Da. Izvolite, poslodaj se. Šta još voliš osim slatkiša? Ja ih obožavam.
Pa volim isto ovaj pečenje, odem na pečenje, ono, sa što sam išao i tako, mm-hmm. to. Ne pijem, ne pušim, tako da to je to. Sportski fit. Pa tako uošte. Pa koji sport? Pa malo teretana i to. Malo? Da. Jer prelaziš u kickboksere ili? Ne, bro, ovako sam čisto zbog sebe, ono, da sam, ono, mm-hmm. da bi malo lepše, ono, zdravstveno, da bi se osjećao bolje i to. Ništa. Posebno je to, mislim, da bi nešto, ono, se tako... A imaće teretanu ovdje do kraja? Koliko puta pa ima u gradu, dana? Ima teretane preko desetak. Pa nemoj mi da. Samo reći da je to neki lekar odobrio. Šalim se, nemoj da bude mnogo stroga. Ali ovaj, izbjegavi teretanu, misliš na svoje zglobove, odnosno na količinu mišićne mase, prebiti poručila neki dijetetsko-higijenski tretman. Pa dobro. Iskrene, pa tek onda da, ovaj, da, sve sa ovaj. Sebi. Pa isto na kupanje da. Volim, odlazim sa društvo na kupanje, na bazen i tako. Zatvoren, mislim, bazen... Misliš da je to ispravno, obzirom pa da... Pa da, to je, mislim, zdravo. Da povećaš da. Apetit. Pa da. Pa posluži se i ti. Ili imaš neki kam? Pa ne, imam kam. Daj. Pa je, to misliš o pečenju, a ne misliš o kanti. A misliš o nekoj ozbiljnijoj vezi, Bože. Vidiš, Slaviše, kakav si posluđen? Kakva je situacija, vidi u srcu, u obliku srca. Pa samo mi je slavio 12 godina, da, ne vidi da smo uvijek preslatki. Slatkiši su fantastični, cveće, ne znam se šta je lepše, da li cveće da slatkiši? Šta mu što ću morati da mu to sve ostavim? Što? Pa već je shvatio. Šta? Pa misliš, ni ti nisi shvatila. Ne. Pa nije on za mene. Što? Pa ne misli ozbiljno, uopšte ne doživljava ženski rod kao ozbiljno i ja to ne volim. Što se ne ceniš toliko? Pa što ne. Ti ne ceniš sebe toliko? Kako ne zavređuješ? Pa ja sam odavno prevazišla te čokoladice koje smo volili sa 10-12 godina. Ne ih ne volim, fantastične su. I uživam u njima se i gerberi su divni, zaista jedno. Posle crvenih i bijelih žutih ruža, gerber, bilo koje roze, crvene, bijele boje i irisa, mi je jedna od dražih cveća, zaista obožavam ga. Ali ove... Čula si sve ostale karakteristike kako obzirom na njegove, njegovo godište i na način na koji se ophodi prema ženskom polu, dok god on gospodine bude promijenio mišljenje o ženskom polu, tu neće moći da bude buljitka, što se mene tiče definitivno, a on je u takav stav ka, generalno ka, ka ženskom polu. Tako da, biće mi drago, ja ću se struditi zaista dok god ne budem upoznala nekoga ko zaista zavređuje moju pažnju. Znaš li izračicu, uzričicu, poslovicu? Da date dinar da uđe ta dva da izađete iz kola. E pa to je ta, tako da hvala ali neka hvala. ne znam, ja sam drugi tip. Idem, dobro. Malo sad ću onda doći. Ajde, daži. I što kažeš, ne sviđam ti se vam? Pa ne. Pa dobro, super. Ništa, ako želite, idemo do grada malo da... Baš moram. Da se prošetamo. Da. Odlično. I... Ajmo. Baš. Dakle, silo. Moja ovoga sveta. Šta se ovo dešava? Pa ne znam, evo vidiš primjer kakve su devojke, mislim, ko što... Mislim, nije vaša greška, nego eto tako... Ne. Ja mislim da ova, da sam ovaj put pogrešila da ova dama nije za tebe. Pa da. Ja sam tako procenio, tako da jel nije. Da? Da. Nekako... Ima neka prevelika očekivanja. Da, da. A opet ne znam ni koje su, iskreno da ti kažem. Da, da. Ne mogu da procenim, ne znam da si ti uspeo nešto da shvatiš. Pa to. Ja ne mogu da je shvatim kada ono... Kad priča, ne zna šta priča, znači nešto nepovezano, nemam pojma šta priča. Ponaša se nekako, ne znam, znači nisam sreo takvu osobu da se... Kako reagovala na poklon? Meni to opet nije jasno. Reagovala kao da ne znam ništa, nije rekla ni hvala, ni ništa ono, ne znam, nemam pojma. Da. Znači, mrtva hladna za bilo šta. E, ja sam kao na foru imala supruga, pa on je ovakav bio drzak. On ništa nisam ono uradio drzak, nemam pojma. Priča mi neke nebuloze, nemam pojma. Eto. Porazgovaraju još malo s njom ili kakva je situacija? Pa ne bi da pričam. Video sam koliko ima sati, tako da dovoljno mi je. Obećaj mi da ćeš nam dati još jednu šansu da nađemo onu pravu
I mi nekad grešimo. Da, pa ovo obećavam. Ajde, evo ruke. Da. Ajde, ona je tamo, čekate. Vaš. Pa se, ništa, vidimo, idemo. Vidimo se posle. Slobodno okay. Ti kreni. Okay. Sad ću ja doći. Šta se ovo zbilo, dragi gledalci? Ja, evo, ne znam. Rekla je kako je poniženje za ženu da dobije poklon. Ja ne znam zašto. Ja volim da dobijam poklon, svaka žena voli neko iznenađenje. Barem sam mislila do danas. Sad više ne znam ni šta da mislim. Možda ona nije našla savršenog muškarca zato što ima tako visoke kriterijume. Možda ovog puta je ipak problem u njoj. Ali, ko sam ja da sudim? Nadam se da će ona naći nekog pravog kandidata, naravno mi smo uvek tu da joj pružimo tu šancu da upozna nekoga, ali mislim da i jedna žena mora da se ponaša kao dama, da bude dobra, pa i ako joj se neko ne dopadne, nikako ne treba da bude drska. Idem da vidim da li se nekako situacija popravila. Tebi se izgleda ništa ne sviđa ovde. To nisam rekla. Pa dobro. Ali mi ti ne prijaš kao osoba. Kako? Kažem, ti mi ne prijaš lično samo. A, ne to... gradi, ne ostalo. Pa ništa, da ti ne govorim, nije ti doskočica, ne slušaš nisto vrsto muzike, tako da ne znam o čemu. Ne bi više sadržavao. Ko koju muziku sluša, to je nebitno. Znači, možda sluša bilo koju. A probu ti kažem, obožavam svoj vrsto muzike, ovo je zavisno samo s kojim u kom društvu i obožavam, da. Pa dobro, lepo. Da. Jel ti voliš sebe? Kako? Jer se voliš. Ne znam, šta si htjela ti da rekaš? Dobro, ti nismo stavili ceo litar ovdje, jer možda ima mnogo pitanja, rekao, to bi bilo u trenutku vremena. Pa ništa, slobodno pitaš šta bih želiš. Pa ne razmišljam kako ćeš se vratiti onda, zato. Što, bre? Ja sam sila, tako da ne brinem se uopšte, opušteno me. Pa da, samo je tvoj život u pitanju, zato ti pitam jer se voliš. Pa što tako? Pa ima puni svijet devojaka, pobogu. Kako? Puni devojka, nisam to gledala. Puni je svijet devojaka. Da, naravno. Pa nemoj biti tužan zbog prethodne. Pa, i ne moraš od tih potražiti u čaši. Da, slažem se. Nemam ništa protiv, naprotiv, od. Ali glupo bi bilo. Da. Ma bre, kad ne ide svako ono pa, svojim putem i to je to. Da. Kad planiraš da se zavoliš, da poznaš nekoga, da promeniš sve mišljenje na svijetu. Kad najde prava osoba, kad ja to procenim da pa, normalno se ponaša, normalno sve ono, komunikacija normalna, meni nije bitna lepota. Bitno je kakva osoba. Evo, kao na primjer, tebe sam procenio da nisi ti osoba za mene i to je to. Pa to ti kažem. Da, ja to isto kažem. Da. Odlično. Ništa, ne znam šta ti kažem. Sve najbolje i to je to. Tako je. Da. Tišina, tišina. Da, tišina. To je kao kad deca na čaju čekaju zvono. Pa dobro nam došlo. Bolje vas našla. Da. Spas u pravi čas. Što to? Otkud to da ti ćutiš? Ja sam se baš iznenadio zbog toga. Pa eto, zapravo mi da vidim malo osmihi na vašim licima. Evo, za tebi imam jedan poklon. Naš medela slatki paketić, naš sponsor, imaš trulice, keksiće, napolitanke, znamo da voliš slatko. Da. Videli su, uverili da. Su se. Nadam se da ćeš uživati. Hvala, hoću. Hoćeš? Da. Šta se ovdje zbijalo? Zašto toliko negativne energije? Pa ne dopade mi se, obzirom da smo skroz različiti. Mm-hmm. To nema ničeg zajedničkog. Da. Rekla sam ti poštovanje i funkcionisanje malog mozga na prvo mesto. A što misliš da to ne poštuje? Pa slušala si ako si bilo u stanju da ispratiš, ali nisam baš sigurna obzirom da nisi čula nikako te gospodin. Ti rekao nešto vrednije? Daleko bilo šta reći. Mm-hmm. Ništa. Samo sam rekao kako se ponaša i to i to i meni se ne sviđa i kao osoba. I ponašanje je najviše, meni izgled nije bit. Ponašanje, to je njeno. Ja ništa nisam rekao, to je to. Ne znam što da vam kažem. Malo su se ovdje uzburkale strasti. Da, pa šta, ja želim sve najbolje. Čije? Šta da radim? Pa svačije, vidim da je nešto ne. Baš čudna situacija. Moje ne, pravda ti kaže, pa kao što sam ti već rekla i u kolima, ali ovdje da pogledam, fantastično je zaista. Mm-hmm. Hotel, odlično je, ambijent i muzika. Sve, bukvalno, pejzažna arhitektura, pa svega ostalo, dizajna, interijera. Ove, a misliš da si ti njega ispoštovala? Da si ga poštovala, da si bila da. Prema njemu dobra? Okay. Da, onako kako sam.
na takva pitanja i takve odgovore i komentare. Kažu ljudi, kakav si prema meni, takav sam prema tebi. Gledaj me sa dva, ja ću tebe sa četiri oka. Kada toga nema, to nema onda više šta da se traži. Pa dobro, ništa. Da. Ja ću ovdje posedati malo, pošto si rekao da hoćeš da ručamo, da doručkujemo. Da, naravno. Da. I naravno, ja ću tebe ispoštovati, aj volim da jedem, što da ne. Super, pa da. Pa ti napravimo malo društvo. Pa da, da. To je to? Pa da, slažim se. Ti ako želiš, možeš da ideš. Naravno. Da. Vidimo se. A vi ćemo se malo podružiti. Okej. Okay. A ti uživaš u psihofizičkom maltretiranju da ustanem sa stola da bi vi nastali razgovor? Da. Mislim, normalno. A ti hoćeš da ostaneš ili nećeš, sve vreme ga vrećeš, brate? Ja njega ili on mene? Ti njega. Svi smo čime? Čuli, znači nije jedna osoba pa kao da ima, znači, objasni. Bukvalno si ja. Hajde sad objasni, sad neću da ustanem, ono, sad neću da ustanem sa stola. Kako ti nije jasno? O ne, pa dobro ti ostaniš sad. Pa naravno. Mislim, niko pa to je bilo najprijatnije i najkulturnije, obzirom da sam ti još i pitala jer hoće da isečeš deo, da biste se dozvali, pameti dozvoli, da shvatite na koji način ste te ponašali, tretirali, ne rezonovali, na koji način sam svo vreme glumila osmih i poštovanje zbog ljudi koji su prisutni, a njihov promet, a ne zbog ničeg drugog, veruj. Ako vi ne možete da zaključite i rezonujete, onda svaka čast. Brate, ne treba ti prema čoveku tako da se ponašaš. Hvala najlepše, gledaj ti sebe kako ćeš biti raspoložena i kako ćeš rezonovati, ako ne znaš činjenice, onda se poveži sa mozgom. Ostao sam bez teksta, iskreno ti kažem. Šta reći, samo to mogu da kažem i to je to. Za prvog kandidata sam već rekla na kraju prve odjave. Tako da ono što sam rekla, to i ostaje. Neuporedljiva kategorija sa kandidatom broj 2, definitivno. Ne znam šta reći, znači posle svega ovog, o njoj ništa ne želim da pričam i to je to. Ja joj želim sve najbolje i to je to. Sreće, pa je svet pun momaka i jedva čekam da upoznam nekog novog kandidata. Nadam se će ovog puta biti neko mnogo sličniji meni. Sve zainteresovane devojke možda se jave na broj 065-66-560-37. Došli smo do samog kraja današnjeg druženja. Ja se nadam da ste uživali, dragi gledalci, a ukoliko neko od vas još uvijek nije upoznao onu pravu osobu, slobodno nam se prijavite na broj telefona 064-880-4085 ili nas pronađite na društvenim mrežama. Ja sam upisana xirenax, tu smo za vas i vidimo se nekom drugom prilikom. Ja ću sad malo još da uživam, pa se vidimo. Ostanite uz program Happy Televizije.